brate, kad kada ono kojima... se služi sve. I partizanovi, molim se. Dobro, ludi Neša otišku sad. On zna, ne može da nešto da... Mislim ja, samo da kad pa završimo... Pa nema, to se zna. Pošto svi žurimo, pa ćemo da počnemo. I Slobodan Bradivojević, trener Vizure, a na početku ću zamoliti Čedomira Nedeljkovića, komesara. Neskriveno zadovoljstvo kad dođemo do te finalne serije, onda nas čeka sastati, ponavljam, dve naše najbolje ekipe, brojevno gledalaca, sa nacionalnim... Pre svega bih htjela da pozdravim sve prisutne. Ja zaista moram da kažem da smo mi veoma srećni što smo ušli u finale na jedan ovakav način, pobedivši Crvenu zvezdu, zaista pet veoma neizvesnih utakmica. I to nam je sve dalo neku novu snagu, novu energiju, veće samopouzdanje kako bismo nastavili u finalnoj seriji tako. Kao što ste rekli, mi se dovoljno dobro poznajemo sa Vizurom, već godinama unazad igramo u sličnim sastavima i zaista nema tu nekih tajni. Ja očekujem od ovog finala da bude zanimljivo, da utakmice budu neizvesne, verujem da će biti teške, više mentalnom nego fizički, i očekujem jedan pravi odbojkaški spektakl. Protivniku bih samo poželjela sreću i neka pobedi bolji. Mi smo do ovog finala došli jednim težim putem, što je i prirodno, jer Vizura je lakši put obezbedila kroz prvenstvo osvajanjem prvog mesta. Mi smo sa druge pozicije, unapred se znalo, išli na Zvezdu, koja također svake godine igra do same završnice, a vrlo često i završnicu i osvaja titulu prvaka. Ja verujem da su nama ove utakmice, koje su stvarno bile teške i zahtevne, da nam nisu oduzele previše energije sa jedne strane, a sa druge strane verujem da su nas ojačale i kao kolektiv i kao pojedinačno veru u sebe kod svih igračica. Jer ako smo mogli to što ne bi mogli, još više. Ja verujem da sa takvim pristupom u ovom finalu treba da uđemo u ovu seriju utakmica. Šta reći o te prve dve utakmice posle ovoga iz polufinala, da li je Vizura u prednosti što igra dve kod kuće, da li je u tako malim razmacima moguće vezivati pobede, pa videli smo i da nije i da jeste, jer to je tako. Tako da sigurno ćemo i mi Vizura ući otvoreno u prvi meč, jer tu nema nikakvog kalkulisanja i treba da odigramo najbolje što možemo, pa će jedna ekipa pobediti, jer tako mora da bude. I tako ćemo ulaziti u svaku narednu utakmicu, pa ćemo onda, zavisno od rezultata, praviti neke planove i to kako da igramo neke sledeće, ali jedino pravilo je ovde od utakmice do utakmice razmišljati, a na samim utakmicama od poena do poena. Samo tako može da se rasterećeno igra i da se uradi ono što u tom trenutku može. Svima, ja bih čestitala ekipi Spartaka na ulasku u finale. Mi smo to igrali već prošle godine. Ove godine treba da odbranimo tu titulu, što je mnogo teže nego je napasti po prvi put. Mi ćemo dati sve od sebe. Ove godine smo dve prvenstvene utakmice izgubili od njih, međutim to ništa ne mora da znači. Mi smo ovo polufinale završili na malo lakši način i imali smo tu neku pauzu da popravimo neke naše nedostatke i da se dopunimo energijom za ovo finale. Sigurno će biti teške utakmice, kao što je rekla Matić, ne samo fizički, nego već i psihički, mnogo teže. Mi smo spremni za to i neka bolje pobedi. Želim sreću Spartaku i moje ekipi. Ja dođem ovde nekako na kraju posle svih, pa ću možda malo i da se ponavljam, ali to je tako kad je na kraju. Što se tiče Lige šampiona, mi nemamo iskustvo. Ja smo ove godine igrali po prvi put, ali ako je budemo igrali i sledeće godine i onih narednih, onda to može da se kaže da je iskustvo, a što se tiče
protivnika u finalnoj seriji, prvo da iskoristim priliku da im čestitam na prolasku, ulasku u finale. A što se tiče utakmica u finalnoj seriji, je upravo ovo što je već pomenuto u par navrata, psihologija će u ovoj finalnoj seriji imati veliku ulogu. Famozno ponavljanje o tome da smo mi dve utakmice u ligi od Spartaka izgubili nas ne dotiče mnogo, s obzirom da smo, ajde da sad se ne vraćamo, ali prvu utakmicu igrali bez četiri igračica, a u poslednju utakmicu, odnosno drugu, igrali za nas bez takmičarskog značaja. Ono što je sigurno i u što se ja uznam i u što sam 100% siguran je da igračice vizure što kroz mlađe kategorije u klubu, što kroz seniorske utakmice u klubu, što kroz reprezentativne utakmice znaju da igraju i da pobeđuju i kad je najteže, jer su to do sada mnogo puta radili na velikim utakmicama i pravili rezultate i osvajali trofeje, tako da s te psihološke strane mislim da ćemo biti stabilni i da znamo šta nam je cilj.